Ivice, ti si, pa nemoj me zvat više zbog toga, pa znaš da ja zatvaram vrata. Pa neću iskopčati telefon, pa ne možeš mi to tražiti, pa znaš da meni treba to, jel dobro, dobro, doviđenja. Te bože, vrata. Recite, gospodin Račan vas je sad zvao. Da, da. Potrebe štednje su očite, ali kako se vi grijete doma? Kako se grijete? Pa na struju. Nije baš racionalno na struju se grijati, pazite.